Šalom lekulam svima. Snimite jedan kratki video kako se zove na jednu temu po pitanju svega, da kažem, u neku najkraću ruku. Sve ovo tipa što se zmije to, masonerija, iluminati, sve okreke, pesme, luciferi i tako dalje. I sve ovo tipa što, kako se zove, što imamo ta neka Simpson proročanstva i ovo ono, bukvalno, mi da me to više ne zanima, ali kako se zove, prosto sam prestao time da se bavim, zato što, to sve postoji što postoji, ali da li mi, to je da li tvorac utiče na nas, da mi nasilno to odemo na ta neka mesta. Pa ne, mi smo dali saglasnost da odemo i tako dalje. Tako da, mi smo krivi za sve, znači nisu krivi ni masoni, ni iluminati, ni Lady Gaga, ni Kaveruša, ni ne znam, ni ja, Bilderberg komisija, ni tretarna komisija, ni crno plemstvo, ni ne znam ja, ni porodica Rockefeller, da ono, nisu oni krivi, nisu oni samo, oni tipa samo nam odmažu spasenje, ali tipa oni tu ne čine ništa, tipa mi smo ti krivi, jer mi svesno biramo to nešto što nije ugodno pretvorcem. To je ende, to je kraj priče, to je kraj svake moguće priče. Tako da, ja sam samo da snimio neki kratki video, čisto to da kažem, da stvarno, mislim, ono, Srbi su ono ušli u neku granicu tipa teorije zavere, gde su im svi krivi, nama su svi krivi, a mi smo perfect, mi smo savršeni, mi smo Mr. and Miss perfect, savršeni, pa nismo. Tako da, mi smo ti koji činimo, gledaj da ne budemo kao Adam i Eva koji su rekli, ne tvorče, nismo krivi, te rekao Adam, nisam kriv ja, kriva je Eva, a on, ni kriva Eva, kriva zmija, a zmija, ne znam, je ište neko je kriv. Tako da, trebamo da uzimamo krivicu na sebe, kažemo, Elija, ja sam kriv za ovo, za ovo, za ovo, ne, kriv je Mika, Pera, Žika, Laza, Janko, Stanko, Branko. Mi smo krivi, ja sam kriv zato što sam ja učinio, ja sam kriv, ni kriv Žika, Mika, Stanko, Janko, ne znam više nijako. Ja sam kriv za to nešto. Tako da mi treba da preuzimamo krivicu za počinjene stvari, ne da krivimo druge ljude. Tako da Srbi neka prekinu to, kriv je Vučić za ovo, za ne znam, za litijum, za ovo, za 5G, ovo, ovo. Ti smeta 5G? Smeta litijum. Pa oceli se tipa na neku tamo livadu, tamo neku planinčinu, gde nemaš ni 5G, ni litijum, ni ne znam ništa. Ako ti smeta? Smeta ti 5G, a ono, okej, idi, kupi kuću, neku drvenu, tipa tamo, kako se zove, u neku planinčinu, u neko brdo, gde nemaš ni 1G, a kamoli 5G, će ozdravo, ne ti hoćeš da živiš u BG, ovo ono, a smeta ti 5G litijum. Pa alo, odluči se. To je kao što rekao Ilija ovim tadama ondašnjim ljudima. Ako je tvorac, vaš tvorac, ako je Jahve, vaš tvorac, idite za njim. Ako je Bal, idite za njim. Ne možete na obe strane. Tako da Srbi su, hoće ovo, hoće, pa ne može. Smeta 5G, smeta ovo. Idi u planinu pa tamo živi. Hoće da živiš u BG, pa žao mi je 5G, ima da bude 20G. Tako da, mi smo krivi za sve. Mi smo ti koji biramo, nama je tvorac dao slobodnu volju, hvala na tome. Ja prvi ne volim što nam je dali, prosto je tako. Tako da treba da preuzimamo krivicu na sebe. I to je to. Tako da ovo je bio jedan malo kraći video. Želim vam blagoslov od tvoraca, ime Mesije, Jahušua Hamašijah, i to je to od ovog videa. Šalom lekulam i pozdrav.